Dobar dan, momci, jel primate jednog lepotana ovde? Pa prijemo, kad dolazi ovo? Velikove! Ajmo, Miloše! Pozdrav za slušalce Radio Košave. Brate, šaraj malo, šaraj! Gledalce i slušalce, gute tak. Na pravom ste mjestu. Ćao, direktore. Ćao. Dobar dan, sreća rad. Gde ste, regenci? Gde ste, bre? Ćao, brate. Rešiš mi na te muke. Kakve muke vas? Nemamo sajt. Nemaš ključ? Nemate sajt. Gde je ključ? Kako bro, nemate sajt? Ali nisu kubanske, tako da sad moram... Nisu Nikaragva. Nikaragva. A, ne, si ti uz ovaj, a? Đura. Đura. Odličan ti je hibrid. A nisi vidio? Ne, brat. Daj da vidim. Poslom ti sliku bio nešto. Nisi. Jel radi sirena? A idem. Maši, brate, maši! Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Vidi, vidi. Brate moj, gde si? Ćao, brate, evo čao. Ti. Evo, došao na kaficu. Želi da te ide. Gde si, bre? Ćao, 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 ćao. Ovo uzimam prenos. Ja mislim da si ja nakrila, kažem, od isparavanja. Katastrofa. iPhone crveni, pretpostavljam, neko me je ispao i sad ćemo da vratimo obezbeđenju telefon. Eto, današnje jedno dobro delo. Nadam se da će se to dobro delo i vratiti onome koji učinio. Neko će u komentaru da napiše ovo je lud, ali molim lepo, neko će biti srećan. Dobar dan. Neko me mobilni telefon ispao i želim da ga vratim. Recite mi samo kako je vaše ime da ja kažem ko je našao. Igor Mihajić. Pored Passata onog crnog tamo skroz na kraju. Skroz do kraja skroz s leve strane. Sa leve na strane. Na podu je bio, da. Okej. Okay, baš je prijatno. Idemo do naših prijatelja iz portala telegraf.rs. Odaberi šolju. Ja ću zelenu. Čak, Igor, dragi. Dan, Nikola, draga me, izvolite. Gde si, bre, čao. Gospodine, izvoli jednu lepu šolju, žutu. I love fashion TV. Jednu crt. Može. Postoja. Hoćeš kafu? Hoću. Evo ja ću malo da odvežbam. Čako je malo ga, toži. Ajmo! Ajde! Još jedan! Mladi smo, širimo se, jaki smo i ambiciozni. Ajde, ajde! Bravo! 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 Bravo!
Ćao Igore, kao što znaš, Polaris Network je mlada firma, ambiciozna, radimo sve od održavanja mreža, računara, servera, interneta, umrežavanja daljinskih lokacija i tako dalje. Tebi naravno, pošto si moj drugar, posebni benefiti, ti si mi bio jedan od prvih klijenata, tako da šta da ti kažem. Sve zahvalnosti što si podržao brata. Uvek. PolarisNetwork.rs, mail možete na sales@polarisnetwork.rs. Dođite, budite deo našeg tima. Jel zapošljavate ljude? Da, zapošljavamo i nove ljude, radimo i prodajni i tehnički deo, tako da ima nas na sve strane. Tu smo za vas. Nalazim se ispred firme mog prvog klijenta, da vam ne bi ja pričao o čemu se radi, pogledajte sami. Teretana 25 godina, pogledaj, old school, vidi. Gde ovo ima još u Srbiji? U Beogradu, nigde. Tri nivoa, 240 kvadrata, 25 godina, najjače teretane, ej, najjače. Pazi ovo. Vidi najjače, ciprve, dođi. Pogledaj ovo, vidi, op. Nemoj da snimaš ovo. Vidi. Ajmo, Miloše, ti daj. Pozivamo sve slušalce, Radio Košava, svi da dođu i svi imaju popust preko Igora, apsolutno, i imaju atmosferu pravu, srpsku, beogradsku, da vežbaju sa momcima, sa devojkama, vidjet ćete sva tri nivoa, gvozdene tegove da se čuje, sve su neke fencerice, ovo, ono, zezanje, to nema. Ko će da vežba i da se zeza, to je to. Čekaj da vidimo, ali ova reklama ima efekta. Koliko ljudi prolazi, ceo ovaj autobus je video reklamu. Taksi, evo tamo trolejbusi. Ovde postavljamo reklamu za Radio Košovu, da mogu svi da vide. Šta, Vučo? Gde si, Vučo? Čekam štampara, treba da dođe, sve ćemo da vidimo, da kačemo reklamu ovde na ovaj tržni centar. Ćemo stavimo reklamu, onaj crveni Mercedes, a? Da, taj crveni Mercedes. Dobar je. Ja lepo kažem Mercedes, brat. Dobar je. Jeli, sad ću idem da izmerim ono da artireš. Kako se zove firma koja će da kače reklamu Radio Košavi na ovoj tržni centar? Firma se zove Studio D Design Pro, vrlo uspešna firma što se tiče reklama zadnjih bar 10 godina. Radimo digitalnu štampu, štampu širokih formata, osvetnu štampu, radimo otprilike sve vrste štampe plus usluga grafičke pripreme i dizajna. Nalazimo se na Petlovom brdu, u stvari tačnije u Rakovici, Dušana Puđe 8B. Izvolite doći da vidite šta sve radimo. Evo kako Radio Košava pravi poslove, moj štampar, ovo je sad dimenzija, ovo što me hrani. Ja ne znam, ti znaš koja je dimenzija. A ne znam koji ti razbrate. Pa da, 18.000 kubica. To su te reklame koje će budu okačene. Ljudi, zapratite Radio Košovo na YouTube kanalu. Znači, YouTube kroz C channel, kroz Radio Kosova. radiokosova.rs, potražite nas na društvenim mrežama. Pišite nam na kosovafm@gmail.com. Idemo sad na gornji nivo tepe. Čekaj, vidimo li ima neka slika mene. E, dragi Igore, sad malo da se ozbiljimo. Sad ću ti reći sve što te interesuje. Znači, ovo je naša draga Ana. Ona će sada kaže par reči da li je ona ovde zadovoljna ili nije zadovoljna. Ja mislim da je ovo sukob interesa. E, tako je. Sava sa zmijom, sa delfinima, sa kamilama. Ovo je moja žena, da vidimo. Da li je ona zadovoljna ne sa teretanom, nego sa mnom? Lisice za devojke i tako. To je suština priča. Ana, si ti zadovoljna sa našim bratom Savom? Prezadovoljna. Ona laže koji uvek, tako da, cene su simbolične. 2000 dinara, uglavnom ta standardna neka cena. Ušte su uračunati, pazi, u odnosu na sve ostale teretane, su uračunati treninzi, pomaganje instruktora, znači savjeti viskani. Savo, hvala puno na ovom turu. Čujemo se, vidimo se. Vi dođite u klub A. Dođite u klub A, u teretanu kluba Tršćanska 8, Zvezdara. Idemo, samo jako.